Kaže da je naše pleme koje je tražilo da potuvo ovako delalo. A imamo i pripovedača koji će nam opisati put plemena u potrazi za lepotu. Pričat ću vam priču o plemenu koje je tražilo lepotu. To je moje pleme. Ovde imam dve karte. Na jednoj se nalazi van vremena zemlja, a na drugoj van prostorna zemlja. Morali smo preći zaista veliki put da pronađemo lepotu. Kretali smo se planinskim vencima i neprohodnim šumama u potrazi za lepotom. Prvi čovjek na koga smo naišli nedelju dana posle koda, bio je ratnik. Pitali smo ga da li zna gde možemo pronaći lepotu. Bili smo do duše malo uplašeni. On nam je rekao, kada budete odbacili svoje strahove, sa njima će nestati i vaša agresija. Kada sa njima padne vaša agresija, vi ćete pronaći lepotu. Vi ćete spremni da mirno koračate pravim putem, puni ljubavi i svesnosti. Osmehnuo se, okrenuo i otišao. Prošli smo poslednji planinski venac i te dve zemlje razdvajalo veliko more. Došli smo do obale, a na obali smo zatekli čoveka koji je gledao zalazak sunca. Mislili smo. Prišli smo mu i pitali ga da li zna gde možemo pronaći lepotu. On se tada tek okrenuo prema nama. Videli smo da je slep. Rekao nam je, previše zvecka vaš nakit. Tek kad budete spremni da odbacite svoju skupocenu garderobu i svoje perje, moći ćete pronaći lepotu. Neko od naših članova se pobunio, rekavši mu, pa kako da odbacimo garderobu, ostaćemo goli. Rekao je on, ne, nećete vi ostati goli, ostaće golo vaše telo, a vi niste vaše telo, zato se ne poistovećujte sa njim. Vi ste nešto mnogo vrednije od vašeg tela. I tako smo napravili splavove. Slep čovjek nam je malo pomogao i krenuli smo morskim putem do van prostorne zemlje. Splavovi nisu izdržali čitav put, pa smo poslednjih par kilometara morali da preplivamo i zaista ostali smo bez svog nakita i svog ordenja. Iskrcali smo se i naišli na veliku, ogromnu šumu džinovskih sekoja. Hodali smo njom dve nedelje. I onda kada smo pomislili da smo jedina živa bića koja su u toj šumi, pored biljaka i životinja, naišli smo na čoveka. Čovek je imao dugu sedu kosu i dugu sedu bradu. Pitali smo ga da li zna gde možemo potražiti lepotu u kom pravcu. On se osmehnuo i rekao, tek kada budete spremni da u svojoj unutrašnjosti pronađete svoju lepotu, moći ćete da se okrenete ljudima koji su oko vas, svetu koji je oko vas, i tamo potražite istu tu lepotu ili sasvim različitu. Jer kako iznutra, tako i spolja, i kako spolja, tako iznutra. On se osmehnuo i nestao u mrak. Ostali smo sami, prelazili bodljikave predele sa bodljikavom vegetacijom, kroz stepu, kroz šumu ponovo. Svoje rane smo lečili ambrozijom i zaustavljali krvarenje istim tim korenom ambrozije. Onda smo skrenuli ka jugu i ovde naišli na dečaka koji je ložio vatru. On je vrlo pažljivo održavao vatru svojim loženjem. Seli smo pored njega, čuvši da tragamo za lepotom, pokušao je da nam da par korisnih savjeta. I rekao je, pronaći ćete je, ali tek kada postanete dovoljno otvoreni. Dovoljno otvoreni da u vas stane sve. Jer lepota obe flaše.
Verovatno nije u materiji od koje je ona sačinjena. Ne znam šta vi kažete. Ili možda u njenoj formi, to jest obliku. Njena lepota je zapravo u ovom otvoru, u toj praznini, u kojoj može sve da stane. Da stane dovoljno toga, da kada ste žedni, možete popijeti. Dovoljno da vas napoji. Poslednje živa bića koje smo sreli jesu bili ždralovi. Njih smo sreli upravo kada smo prešli ovaj planinski venac i bili na ovom planinskom vrhu. Čitavo jedno popodne smo proveli u njihovom društvu. Dok su letali, oni su nas učili, činilo se svojim pokretima krila, kako da zapravo živimo sa prirodom. Tačnije, kako da živimo u prirodu. Sledećeg jutra već smo krenuli sa njima ka jugu, oni su bili brži, naravno. Ali mi smo imali svo strpljenje ovoga sveta. Hodili smo lagano. Ova priča nije završena. Ja vas pozivam